Džubrat, kaj se tam dešava, mora biti nekaj pobrati brže. Kaj tražim, koji mi je kurac, jebem ti mater, u pičku materinu. Kaj delaš, jazzbak, kaj ima? Pičku materinu, moram ubiti jazz fuckera, ne znam di mi je pištolj. A, pištolj, hoćeš pištolj pravog, ha? Imam ja jednog za tebe. A de ti je? U šupku. A u šupku ti pištolj. Nije smešno. Šalim se, znaš da se ja šalim. Evo, sam malo, idem ti po pištolja. Evo ga, vidiš ga, kak je lep i blista. Malo prije sam ga prao. Dečke, pobel sam! Ste vidli? Ste vidli? Znate kaj se kladi? Di ti je master slepi? Di je? Dobro, hvala. Sam malo baka boka ima. Cigane. Dečko, vate kaj zadati. Ne, ajde, mogu prejti. A daj, molim te, pederu jedan. Kaj ti je s šefom? A šta imate? Pa niš, ne znam ja, nema starog železa pa se plaće. Dobro, buš ti mene još vidjel dok ti ja dojdem sutra, jutra, u školu. Daj mi nekaj, bar kunu, dve. Da ga imam. Da ga imaš, to znam. Dobro, idem ja do tvojeg šefa, bud ti on dal. Pederu jedan, mašu kurac. A pičku maternu, opet se ne vidim. Neko mi je stavio zamagljena staklana. Opa, imaš tu komade. Pa kaj, znam, ne vidim ih, pičku maternu. I kak si mi kaj? Pa niš, kaj moram danas delat? Moraš si poliznuti jaja i malo si svršiti u guzu i dupe. Okej, na zapoved. I kažeš osim toga? Ne znam, mogu meni malo. Moraš meni pomoći. Moraš meni malo pomoći, inače ne bih ga se dotaknuti, ne vidim ga. Dobro. Ajde, sam si se sel, pa počni, otkud? Ne znam, ti kaži, ajde. Pa ja sam mislio da tu iza idemo. Ma ne, iza su kamere, bolje da, ne znam, tu na kauču. Ja bi ti iza išao. Aj, bok. Ma ajde, pičku materinu. Dobro. Nećemo soka ni nikaj. Ej jebe, otpade mi kita. Jebem ti matrik, sad si mi našao stikati. Ja sam peder. Ja sam cvikeraš. Tak mi je ime. Ma moraš ću pizdu maternu, niš ne vidim opet ti bog mater. Oči te bole. Ne, moj kurac mi otpo. Jebem ti materi, kurci, ima tako ima. Posudiš ga meni. To kinesko. Sve je kinesko ovdje. Vidim. Zato mu je Made otpao. in China. Tak? Made in China. Piše Ah. ti na vratima. Dobro. Sad se bu moral pelati s kombijem oko sela. Oko Ludbrega. Do Ludbrega i natrag. Ti pelaj di hoćeš. Ljudi, meni ovdje ništa nije jasno, u pizdu maternu, sve mi je crno okolo mene, jebali te drogi do maternu. Aha, joj da, ne bi se trebalo pelat kombijem, nek bum trebali ti te dedeku po auto. Ali ja dalje nemam kurca. Pa kad je kineski. Idem ja, Umjetni, kineski ti kupim. opet. Ma nabija ja. Dečki, kaj ima? Tebe. Kaj mene, kam moram iti, kaj delat? Slušaj, moraš se pelat po salendri, a onda se zapelat... Ja sam cekaraš, Moraš se zapelat nekog čovjeka i onda... Kaj mi ga? I onda čovjeka. Ko je ovo kurace? Pa moraš se pelat po salendri i čovjeka. Pa dobro, razmo sam, ali kaj ova hoću opet? Ja hoću se pelat. A, dobro, koji ti je tebi kurac? Jebe mu mater, otpade mi kita. Gledaj, lepo sam ti rekla, pelaj se po salendri i moraš se zovem tu vuzim pelat. Pa ti se vozi. Pa zovem tu.
Dobro, dobro. Znači ti stvarno ne znaš plivati. Pa ne. A kak ne? Mama me učila kad sam bil mali, odjedanput sam oslepila, znaš. I... Kaj si ti slepi? Da, ali našla se na dnu mora. Aha, a znaš kaj, jedanput dok sam ti ja plival niz obalu, ono tam gdje su mi ove... Nisi ti znao da si slepi, sad ti se smijem zato jer te slepi pobjedom. Aha, no, ja sam ti plival bil među obali gdje su kondomi i kondom mi je zapao za facu. Ja sam ti se inače plivali i odjedanput sam oslepila i našla sam se na dnu mora. Nekaj mi je hit učešala, ali ne znam kaj točno. Aha, mama. Valjda voda pokušala me izvaditi. Čekaj malo da te neki pitam, pošto si ti slepi, ti znaš koje sam ja boje? Pa da. Pa koje? Žute, koji ja, zato si mi prijatelj. Pa ne! Pa, Isuse Bože. Ja... Pa ti si... crvene, da, indijanac si ti. Ja sam crnac. O, crnac u mojoj kući, osiguranje, osiguranje. Pa ne zvat osiguranje dok sam ti ja tu. A, dobro, a šta hoćeš ti? Pa kaj, pa se poznamo, frendovi smo si, alo, moram ti neke obaviti. Aha, da, znači moram plivati do broda. Pa tako je. Dobro onda. Znaš kaj? Ne znam. Nema nam pjevača, se bore, tak da imamo malih problema tehničkih, ali nema veze, bok. Bok. O, bok, Smrdljivcu, moraš da letiš do broda, si me čuo, majmune jedan glupi. No, bum letela, kaj mi se pričaš još? Ma šta te boli kurac, ništa ne treba znati, samo leti do broda, aj marš kurac. S kim se razgovaraš? S tom bakom. Kaj veli? Da je joj se pizda vlažila. Ti imaš nekaj protiv moje bake. Nemam dobru ima pizdu. Dobro. A kako voli sa tebe? Koga molim? Ko voli sa tebe? A neki peder. Kako se zove? Šta te boli kurac? Dobro. Ja znam da je ovaj Billy rekao da je on cvikeraš, ali... I ti si. Mama ti cvikeraš. Pa kaj ne vidiš da nosiš crne naočale? Pa to je zbog svjetla. Sunce. Halo? Ko je to? Kaj me trebaš? Koji kurac hoćeš? Jebem ti mater. Ko je? Kaj ima, Moraš dojti do moje kuće, ako hoćeš vidjeti brata živoga. Čemu ga jebati u čmar? A ko si ti, pederu? Ja sam ti. Čmarko Marčić. Čmarko Kaj, opet si tu došel? Da, došao sam do tvoje kolibe. Kakva je to koliba, to je kućerina. Ajde, kaj si me trebal, kaj moram napraviti? Čekaj me tu, u ponoć. Sere na WC-u jebem ti. Di pa je sad ovaj lik. Halo, pederu, stani. Imaš u pizdu materinu, kaj me diraš? Govori, kaj hoćeš od mene? Hoću bre da mi ukraješ kamion, pun nafte. Kakve nafte? Otkud nafta tu u Zagrebu? Pa spizde materne jebem te glupok. Inače ću da ti jebem sestru u ono čubava usta, si me čuo majmunen ciganski. Dobro. Odi kod zubara budalo je, daš ti pričat. Nemam sestru. Šta si neandertalac, koju je glupi? Mene će zajebavati. Jebam ti sve u kebu da ti jebem. Ima da mi kamion ukradeš i to pun nafte. A s kim? Ujebem te, ptica me usere. Dok toga si ti kriv. Majmune jedan glupi. A s kim da vkradnem kamion? Pa sa svojim frendom, bakom, čim... Marš u pizdu maternu konju jedan ružni. Napolje! Svi smo napolje. Ali pa ja sam vani, kaj hoćeš od mene? Pusti me na miru, ja hoću samo, ajde bunti taj kamion zel kad već tako hoćeš. Hoću i tvoju ek dildeljka. Ko?
Kao, nema mis. Ajde, platit ću ti zubara posle. Nema jebot. Moram da idem. Pa to sam ti već rekao prije 2 sata, mađu pizdu maternu. Dobro, ide ptica. Opet su moje usta, jebe mi mamu. Dobro. A kaj je s mojim bratom, bude ostao živ? Pa ćemo ga jebati u čmarak. Ali ćemo vidjeti kasnije. Sada napolje. Kam idem? Dobar, bok se Bora. I kako si? Ko pa si ti? Pa ja sam ti zet. I kaj ima? Primiš ovako da otključaš vrata, moraš da ukradeš auto, primiš kurac, gurneš u bravu i vrata samo otpadnu. Evo... I kak je tam ispred, zvoni sve? Ma sve radi. A meni tu izgleda da ti je ovo tu za benzin neki, jel kaj je ovo akumulator, mora ti Isus, C4 ti je nutra. Pa to sam ja postavio za Muriju. Aha, dobro. Tu ti je neki dečko. Koji dečko? Uj, jebem te kakva pička. Sad sam se grešila, je. I kak si ti? Ma čuj mala, nema ti tu kod mene. Počekaj, pa ti si mi sestra, Jepak, da, jesam, pa kaj sada, hoćeš, di mi je, di je ovo otišao? Otišao je tam kod svojeg dečka. Kaj? Pa smo ženjeni. Više niste. Dobro. Jaj, bože moj. Uj, najme kušnut, kurvo jedna. Fuj, najme kušnut, kurvo jedna. Mali, nabavio sam trave. Opa, novi dečko. Da, i šta te boli? Dobro, hoćeš ovoga, mi reći sad kaj trebam. Trebaš krasti auto tanko cijanskog naselja. Najbolje imaju samo prva klasa Stojadin i Fiček. Gdje je to cigansko naselje u Zagrebu? Pa, pizdi materni. No, nema cigansko naselja, ja moram naći, tražit ga. Super, dobro. Kaj, neće se s menom razgovarat? Dobro, tako. Ko pička. Da vidimo. Jebaše mi dečka iza čoška. Da, i kaj bi ja sad? Jebali su ga i bez kondoma, i ukrali ga i prebili ga i šta ću sada ja. Pa kaj, oj ih ubi. Pa idem tako ću ih jebem mi majtku. Dobro. Jebem te neandertalnog, šuti. Ideš menom. Najdem. Evo ti moje dečke, nek idu s tobom. Oni su curke, puši mi ga svaki dan, neću ih. Joj bi ga kao za mašter. Jebem te s takvim zubima. Budalo jedna. Kaj si meni postavljam? Da si super. Daj ovo izmenom. Iz pepela i malo mi sreće dala, pa me opet bez milosti u pepela.